Rezultatom 83-75 završen je meč devetog kola druge muške lige Srbije, koji je u subotu odigran između košarkaškog kluba Radnički i košarkaškog kluba Šabac. Obrenovčani su bili bolji u svim elementima igre, a za igrača utakmice proglašen je Filip Simić sa 29 poena, 7 asistencija i 3 ukradene lopte. Bilo nam jako bitno da dobijemo ovaj meč, da uđemo pozitivan skor. To smo i uspeli, ispoštovali smo dogovor, igrali smo jako kako smo se dogovorili i stvarno bih čestitao sa igračima i protivnicima na fair i korektne igre. Pre svega smo ispoštovali dogovoreno u odbrani i samim tim napad je išao dobro, tako da cijelo tok utakmice smo mi diktirali, tako da je ispalo dobro po nas na kraju. Ekipa Šapca je našem timu dobro poznata, tako da su u Radničkom svi bili dobro pripremljeni za meč. Uradili smo dobar scouting, to je trenerova zasluga, tako da je to jako olakšalo posao. Bila je teška utakmica, uopšte nije bila toliko jaka, mislim mi jesmo vodili, ali bili su uvek tu iza nas, tako da mislim da će i oni igrati dobro u ovoj ligi. Ponedeljka prošlog im upozoravam na Šabac koji je u seriji bio 3 pobjede i čak ima 2 poraza, neverovatna, po pola koša. Pripremili smo dobro utakmicu, mislim da smo taktički super odradili, naročito drugo poluvreme. Poluvreme je bilo prvo 3 razlike, drugo smo dobili, čak išli smo i do 20 razlike. Oni se nisu snašli na zonu, mi smo odigrali solidno napad, suđenje je bilo problematično. Par mojih igrača za kojih nemam zamene su bili napunjeni ličnim greškama i tu sam se sakrio iza zone i dobili smo. Utakmicu 10. kola Radnički igra na gostujućem terenu. Sljedeći vikend idemo u Zemun, igramo protiv Mladosti i što da ne, idemo na pobedu, očekujemo se najbolje. Dobra ekipa, dobra, jako ekipa mlada, spremna, tako da moramo se dobro spremiti za njih. Mi imamo 2 igrača iz Zemuna, Zemun je juče smenio trenera, smenjen je posle serije loših rezultata, tamo je promenjena struktura u opštini vlasti, imaju pun budžet, svi patike, svi trenerke, svi profi, sve to, međutim rezultati su bili loši, tim nemaju uopšte loš, rezultati su loši. Ova šok terapija sa smenom trenera, vidjet ćemo da će se slomiti na nama. Znači, mi očekujemo, poznajemo celu ekipu, poznajemo sve igrače, ja smo, ta dva igrača odatle su igrali kod nas pre 2-3 godine, Nino Čelebić koji igrao u Jagodini prvu ligu. Očekujem neizvesnu utakmicu, pogotovo što ja imam ovde Zemunce koji su ove godine prešli kod nas iz njihovog tima. Nakon odigranih 9 kola, Radnički se nalazi u gornjem delu tabele sa 5 pobjeda i 4 poraza. Zadovoljan s obzirom na budžet, na kakve probleme nailazimo u smislu putovanja, idemo svuda automobilima, da otišao nam je Šišić u Estoniju, mali Vuja, mali, 209, 93. se vraća, ali to ide pažljivo, idemo oprezno i može prema nekim protivnicima da igra više, negde manje, on je negde na 15-20% spremnosti, očekujemo ga za drugo deo potpuno spremnog. A ambicije za drugi deo sezone su po oceni trenera Huskića skromne. Opstanak u ovom rangu takmičenja i bolja finansijska situacija.